Poštovane kolege ribolovci, ja sam Stojan Radosavljević, vaš vodič kroz moderni šaranski ribolov. Nalazimo se na jezeru Kasapska Ada, Novi Sad. Jezero je nastalo iskopavanjem peska za potrebe gradnje autoputa. 2010. godine, da kažem, se pošumljava i poribljava, jer ovde nije postojalo ni jedno stablo. Ubacuju se školjke i panjevi donešeni sa Dunava. 2011. godine zvanično počinje jezero sa radom. Tada se ubacuje 7 tona šarana i amura. Neka prosečna težina ribe je 7,8, a najveći šaran je 21 kg. Jezero ima 14 kompletno uređenih pozicija za pecanje i do svakog se može doći automobilom. Na jezeru se često održavaju takmičenja. Šta je bitno naglasiti za jezero? Jezero je peskovitog dna kao i cela ova regija. Po nekim predanjima priča se da je ovde bio stari tok Dunava. Jezero varira u dubini od nekih 1,5 do 8, do čak 8 metara. I dosta je teško za pecanje, voda je bistra, gotovo providna i to su neki razlozi zbog kojeg ima dosta kiseonika i riba je izuzetno borbena i u dobroj kondiciji. Zato i volimo da dođemo ovde da pecamo. Šta je isto bitno naglasiti? Jednostavno je nemoguće ovde započeti ribolov, a da prethodno niste uradili markiranje, to je sondiranje dna. Gde tačno određujete, jer neka prosečna dubina je oko 4,5 metra. Postoje na svakoj poziciji mesta gde je dubina čak i do 7 metara i postoje ti takozvani platoji koji su na nekih 3,5 do 4 metra na kojima mi pecamo. Zašto pecamo na tim platojima? Pa jednostavno, uticaj sunca prolazi kroz vodu na tim nekim 3,5 metara, tu ima biljaka, ima puževa, školjki, te neke prirodne hrane šaranove. Dok u dubini od 7 metara je drugačija i temperatura i sve tu je mnogo manje prirodne hrane. Doduše, može riba da se upeca i na toj dubini, ali je to u minimalnim procentima iskazano. Šta bih teo da naglasim? Znači, bitno je izmarkirati poziciju, naći taj plato na koji ćemo plasirati primamu i sam mamac. Iako mi već koji ovde dosta često pecamo, znamo otprilike gde se ti platoji nalaze, ja uvek savjetujem svojim kolegama da uvek to ponovo urade, da im ne bude teško, da izdvoje tih nekih 10-15 minuta, da lepo nađu, jer šta može da se desi? Peščano je dno, vremenom se odranja, tu je taj plato, ali možda je baš ta pozicija na kojoj smo pecali malo se odronila i nije, jer je mnogo bitno u šaranskom ribolovu ta mikrolokacija i naći baš taj deo gde će šaran najbolje uzeti mamac. Zato svaki put pristupam markiranju dna i te vas pozivam da sa mnom uradimo markiranje. Sada ću da pristupim sondiranju dna ili ti što mi kažemo markerisanju, gde pomoću olova, povlačeći ga po dnu, određujem strukturu dna i tačno ću osetiti gde je taj prelaz iz dubine na plato, a pomoću ovog plovka ili ti markera ću odrediti dubinu. Plato koji tražim je na dubini od 3,5 metara. Evo osetim kako olovo prelazi. Mislim da smo tu. Na štapu sam obeležio liniju koja mi označava dužinu od pola metra. Svakim izvlačenjem najlona ja za pola metra dižem marker prema površini i na kojoj me traži izađe, toliko je dubina. Idemo. Šest. Sedam. Osam.
znači tu je, gde je sad marker isplivao, tu je 4 metra dubine i još nismo na željenoj poziciji. Treba nam plato. Počeli smo da se penjemo na taj uspon, ali znamo da ima plato koji je na 3,5 metra dubine i sada ćemo probati da ga nađemo. Ovde je još tih 4 metra. Zašto je bitno da nađemo taj plato koji je na 3,5 metra? Kada sunce sija, najpre će stići do tog platoa koji je na manjoj dubini nego ostali deo pozicije. I tu je naravno i više te prirodne hrane, školjki, račića, malog gamarusa, biljke su tu intenzivnije, po tim biljkama ima zalepljenih malih crvića i te prirodne hrane. I to su sve neki razlozi zašto se odlučujemo da pecamo baš na tim platojima. Postoji mogućnost da se riba upeca i na toj dubini od nekih 6-7 metara, ali je ta mogućnost bukvalno svedena na minimum. Mnogo je bolja opcija na tim platojima, pomenu. E, ja mislim da bi sad ovo trebalo da bude to. I to je to, nepunih 7, znači to je 3 metra i 30. I evo, to je ta daljina na markeru, sada ćemo baciti najlon u line clip na mašinici i svaki sledeći zabačaj će tačno ići na to mesto. Jer smo odredili tačnu dužinu najlona koliko da izađe iz mašine. Za ovo peskovitno dno koristim blowback sistem. U suštini blowback sistem koristim za gde god pecam, koje god jezero u pitanju, koje god dno u pitanju. Sada ću da pristupim hranjenju pomoću sponda. To se izvodi tako što se napuni ova raketica ili ti takozvani spond i baci se na mesto gde on prilikom udara se otvara i izbacuje sadržaj. Za to se uvek koriste malo jači štapovi od nekih 4,5 do 5 libri. Da, mogu da izdrže, jer ovo je neki srednji spon, postoje i veći koji imaju u sebi mogu da prime po 200-300 grama primane.
Ja ću danas kao primamu koristiti Total Spot Mix, koji se sastoji iz 21 zrna, što kukuruza, konoplje, tajgera ili tigrovog oraha. I to je primama koju Šaran obožava. Šta je smisao te primame? To su uglavnom ta sitna zrnevlja koja kada padnu na mesto, Šaran dođe i on ih jede. I ona su gotovo sva sitna i nateraće ga da u toj svojoj ishrani traži i krupnije mamce koji se nalaze tu, a to će biti naše bojile na koje ćemo pokušati da ga upecamo. Sada ću da počnem da hranim mesto. Bacamo spomb na marker. Šta je isto dosta bitno naglasiti? Kada klipujete štap ili ti najlon line clip, prilikom zabačaja, jako je bitno kada, da li se radilo o sistemu ili o spomb štapu, kada ste zabacili, uvek ispravite štap u nekih 90 stepeni, da prilikom upadanja samo opustite ruku i pustite da vas povuče. Jer to je idealno, jer ako ispružite, doći će do istezanja najlona i opet nećete pogoditi pravo mesto koje ste priželjkivali. Znači, stavite štap u nekih 90 stepeni i pustite da vas povuče taj deo kada dođe do klipovanog dela u mašinici. To je to, sada nam preostaje samo da čekamo i da se nadamo da će riba doći na naše mamce. Da skrenem pažnju na još jedan detalj. Upotreba swingera, kada se koristi i kako se pravilno namešta. Kada pecamo na nekim dimnim vodama, u suštini swinger nam nije ni potreban. Jer uglavnom riba prilikom uzimanja mamca ide odmah instinktivno od nas. I šta se onda dešava? Znači, najlon ide i uvek ćemo imati indikaciju, jer kada riba odlazi od nas, vuče, zateže najlon i uvek je to dobra indikacija. Na komercijalnim vodama je upotreba swingera gotovo neminovna, iz kog razloga? Jer se u dosta slučajeva dešava da riba kada uzme mamac krene prema nama i znači, onda u tom slučaju ona otpušta swinger. Da mi sada tu nemamo swinger, šta bi se desilo? Riba krene, počne da otpušta najlon i on u jednom momentu gubi kontakt sa samim indikatorom, jer je olabavljen. I nema više tu zategnutost dovoljno da nam da signal. A kod nekih kolega ribolovaca sam primetio da ostave otpušten swinger. Otprilike u nekom ovom položaju. Šta je tu problem? Ako riba krene, kao što sam rekao, prema nama, pogledajte koliko taj swinger u ovom položaju ima hod. Znači, on može da dođe do ovde i on više gotovo ne može da propada i opet može da nam se desi to da nemamo indikaciju. Najbolji položaj swingera je da bude paralelan sa podom, jer u tom slučaju ima dovoljan hod i ako riba krene prema nama, i ako riba krene od nas. I takvim postavljanjem postižemo i tu njegovu pravu funkciju. Znači, to je neki položaj gde će on odraditi posao. Kao mamac ću koristiti bojile 14 mm Plum Shellfish, jer su mi se odlično pokazale na ovoj vodi. I uzet ću parče pop-up sunđerčića, ili što mi kažemo podizača, da mi izbalansira taj mamac, da ne leži striktno na dnu, nego će podići samu tu dlaku sa mamce. Znači, udica i sistem će ostati na dnu, ali će samo dlaka na kojoj se mamac nalazi, znači, bukvalno, evo ovako, udica će ostati, a ono će samo malo se dići. Zašto? Taj pop-up sunđerčić će olakšati sam mamac i Šaranu će prilikom usisavanja lakše otići ceo sistem usta, a i
prilikom nekog strujanja vode ili ti prolaska ribe, mamac će vibrirati, što će dodatno izazvati ribu, čak i ako nije gladna da dođe da vidi o čemu se tu radi. I povećat će šanse za uzimanje mamca. Ja u 90% slučajeva uvek koristim pop-up sunđerčić i izbalansirani mamac. Sad ćemo da stavimo stoper. I evo, sistem je spreman. To tako je. Ovaj sistem je bojila Plum Shellfish 18 mm, koju ću dodatno tretirati sa dipom u istoj aromi. Dip je mešavina minerala, aminokiselina i istog tog arome, koje daje, evo, pogledajte, znači okupali smo bukvalno mamac u dipu koji daje još intenzivniji miris samom mamacu. Da probamo i da li će možda šaran odreagovati na taj jači miris. Na sisteme ću staviti PVA kesice koje ću napuniti što mrvljanim bojilama, a što CSL peletama. CSL pelete su topivi proizvod koje kada upadnu u vodu, bukvalno dešava se reakcija da one pucaju i njene čestice počnu da se kreću kroz vodu, gde jedan deo ostaje na dnu, drugi deo se penje na površinu, a treći i najveći deo, da kažem, liftuje u tom srednjem delu vode i bukvalno riba kada dođe, spušta je, te čestice spuštaju na dno na taj naš mamac jer joj daju signal da je hrana u blizini. Znači, uzimam PVA kesu, uzimam bojile koje mrvim na pola, jer tako iz sredine bojila jače pušta aromu, a i proizvodim taj sistem da sitniji mamci budu oko samog mamca koji je krupan. Znači, stavio sam 4-5 bojila i stavljam malu količinu CSL peleta. To je recimo to. PVA kesica kada upadne u vodu, ona se topi za nekih 15 sekundi i njen sadržaj ostaje kod naše udice. Bitno je jako zateći PVA kesicu, da bude sa što manje vazduha i još je mi izbušimo heklicom, da ispustimo vazduh iz nje, da prilikom ulaska u vodu se ne desi da pluta, nego da ode na dno. Znači, vežemo jedan čvor, posle toga vežemo još jedan čvor. I između odsečemo. I to je sada spremna PVA kesica. Trenutno još nemamo udarac ribe, moramo da izazovemo ribu da dođe na naše hranilište i uzme naš mamac. Na ovoj vodi se dosta često hrani raketama i spombom. I riba je jednostavno navikla na taj zvuk kada udari spombo vodu, daje joj signal da je tu primama. I riba iz tih nekih srednjih slojeva odmah silazi na dno i veća je šansa da ćemo dobiti ribu. Zato ćemo sada pristupiti hranjenju i izbacit ćemo 2-3 rakete na naše mesto. Da probamo da dobijemo ribu. Ugrabio sam par sati vremena i odlučio sam da ih provedem na vodi. Ja bukvalno obožavam te kratke ribolovne kampanje gde se mora i sama taktika bazirati tom nekom ograničenom vremenskom periodu. Inače, ja bi da sam došao na neko duže pecanje, uzeo pa nahranio većom količinom spoda i peletama, bojilama i zabacio sisteme i čekao. Dok ovog puta
sam bio uslovljen tim kratkim ostavkom na vodi, tako da sam bazirao taktiku sa malom količinom primame u nekim češćim vremenskim intervalima, da probamo da izazovemo ribu samim tim lupanjem i češćim bacanjem hrane, da dođe na naše hranjeno mesto ili na naše hranilište. Imam još nekih pola sata vremena da provedem na vodi, nadam se da će u tom vremenskom periodu čak i doći neka krupna riba. Toliko od mene za ovaj put, do sledećeg viđenja, sve najbolje i bistro.